veče, ja sam Anko i Danica. Ja sam sad žensko, a bila sam muško. Ja sam sada žena, a rođena sam kao Danko. I volila sam kao mali dečak da budem devojčica. Toliko sam patila. Ovo sam sad, kad sam bila dečak, to sam dečak. A ovo sam sad, kad sam bila devojka, sad sam devojka, vidite, zavidjele kako mogu tako da izgledam ženstveno od muškarca, od muškog pola, da sam postala žena sa vaginom. Pogledajte sad, jer sam bilo muško, a sad sam žensko. Pogledajte moje telo, iako imam 53 godine, šta mi fali? Kada ste bili mali, kako ste osetili vi da vas baš privlači ženska garderoba? Pa nešto me tangiralo, nešto me svrbelo i to sam mnogo volila, žudela sam da budem devojčica. Nisam volila da imam penis, samo vaginu. Nosila sam mamine haljine, mamine cipelice, nosila sam mamine perike, a volila sam mnogo muško i tata me uvek istukao, jer nije hteo da to ja budem, a ja sam samo volila da budem žensko i sad sam žensko. I ne želim. I žudela sam, išla sam s muškarcima. Nikako devojčice nisam volala. Tad je bila velika sramota. I tata htio da me izbaci iz kuće. I mama mi je pomogla da sam postala žensko. Sve je dala za mene. Tata nije hteo da me primi. Niko me nije hteo da pole, ni familija, niko. I ja sam odšla kod drugarce da živim. I tako sam se zaposlila kao pevačica. Kad sam napunila 20 godina, tad sam uzimala hormone, kupovala sam na crno, pošto mi je mama bila lekar. I ona mi je pomogla i tako sam postala. Dobila sam grudi, dobila sam sve i operisala sam se dole. A da li ste bili uplašeni? Jer ipak to nosi svoje rizike. Nisam ništa se uplašila. Znala sam da će da mi uspe i uspela. Sad, pošto sam postala od muškarca, devojka, otac mi nije hteo da čuje za mene. Moja familija, rodbina, majka me prihvatila, ali otac nikako. Morala sam da odem iz kuće. I sad kao žena postala sam pevačica. Kad sam počela pije hormone, ja sam dobila grudi, sad sam bila sretna, bila hefipilna. I to sam mnogo volela i sad se ne kajem. Stvarno mi je lepo. Za nisam postala. Tako i vi uradite. I nemojte da patite kao što sam ja patila. Mnogo, mnogo. Jugoslavija, tad nije bilo doktora da me operiše, niti bilo psihijatra. I nisam se mogla operisati. U Americi je počeo još pre 50 godina da se, ko je hteo da bude ženski pol, a ko muški. A kod nas u Jugoslaviji posle 90 godina. U Ameriku sam otišla sa 19 godina i tamo sam igrala u klubu kabare, striptiz, kao pevačica, kao igračica. U Americi dok sam bila sam sa penisom. Sa 19 godina sam otišla u Ameriku i bila sam žena sa penisom. Da li možete da nam otkrijete? U Americi sam bila žena, mlada, lepa, ali sam u stvari imala penis i to sam krila. To je bila moja tajna. U inostranstvu to zovu šemale. Naši ljudi u Srbiji uvek taj izraz šimel povezuju sa pornografijom. A da li ste nekad imali probleme, pošto izgledate kao žena, imali ste muški polni organ? Kako su ljudi reagovali na vas? Pa tamo je drugačije, mnogo bolje, mnogo kulturnije. I bila sam miljenica i oni su mi to uradili i uspela je. Nije kao kod nas u Srbiji. Kako su vas prihvatili, jer naša okolina može biti surova prema takvim osobama? Sad kad sad u Srbiju, oni me gledaju, malo neko me gledao veselo, neko neveselo, ali opet su me prihvatili kao lepu, slatku devojku. Da li su vam se udvarali momci, jer ipak to je nešto što se retko može videti? Mislite li da ste imali prednost u odnosu na prave devojke? Valjevo je bilo mala sredina, svi te poznaju i svi su znali ko sam ja, ali ja sam bila lepotica i svi su jurili za mnom. Mnogo sam imala udvarača i momaka. Stvarno sam bila seksi mačka, pa vidite po meni.
1996. godine sam uradili mi, operisala sam vaginu. I sad imam vaginu. U Americi sam operisala vaginu. Znači, vi ste se zvali Danko, je li tako? Da. A sad ste Danica. Sad Danica. Da li je bilo teško promeniti lična dokumenta? Pa malo smo imali problema, ali smo sve pomoću, ne mogu da kažem, love, sve sredili. Lova, svi me pitaju, imam, tamo sam zaradila pošteno i pošteno sam dobila. I vidjeli su da to ja volim i oni su mi još to uradili. Pomirila s mojim roditeljima i oni su prihvatili i sad me vole kao malu slatku devojčicu. Sad, pošto imam 53 godine, nosim uvek mini, nosim helanke, sve najlepše i svi me vole muškarci. Da vam kažem, u komšiluku su mnoge žene zavidele me jer sam mnogo razrušila brakova, ali nisam ja kriva ko svi kidišu na mene i svi se zaljubili mene i jure me. Nisam ja to kriva. Neka one čuvaju svoje muževe. Ja imam mnogo momaka. Pogledajte, zar ne liči na ženskom? Vidite?